Zdravo ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što ste vidjeli po naslovu, ja snimam, vi kontrolišete moj dan. I ja sam sada trenutno u krevetu, trebam da se obučem, pa ću da postavim jednu anketu šta da obučem. Šta bih mogla da obučem? Možda neku haljinicu, da te, na primjer, ajde, ovu haljinicu. E, samo da stavim ovdje. Tu haljinicu. Ili da obučem šorc. Ovak šorc. I majicu. A ovako izgleda ta majica. Sad ću da postavim anketu. I ljudi, postavila sam anketu. A sada dok vi to obirate nekih 10 minuta, ja ću da idem da operem zube. I izabrali ste baš ono što sam ja žela i to je šorc i majica. Naravno i da, sada ću se obučem i da vas pitam šta da jedem. Postavila sam anketu da li da jedem kuvana jaja ili da jedem sandvič. I ljudi, 13% vas je glasalo da jedem kuvana jaja, a 80% vas je glasalo da jedem sandvič, tako da vreme za sandvič. I sad ću postavim anketu da li prvo snim sa Milicom ili sa Bogdanom. Pa ja bih prvo snim sa Bogdanom, zato što možemo da odemo na neku topu čokoladu, ali to ćete vi da odlučite na anketi. I 19% je bilo sa Bogdanom, a sa Milicom 81%. I pošto ste odlučili da snimam sa Milicom, sada ću da snimam sa Milicom. I ljudi, sad smo u kolima i idemo da kupimo moj novi kupaći. Obavno se pratite Bogdana na YouTube kanalu ako to ne uradite. Teško, nećete da nađete ispod dvice šolje 500 evra. Da. Ako se subscribeujete, naći ćete ispod dvice šolje 1000 evra. Da. Pa i što šolje. I 63 vas je glasalo za levi, a za desni je glasalo 37, tako da isprobat ćemo ovaj. I ljudi, ja sam trenutno u bazinu sa... Mitom. Sa Mitom, Dimitrijem. I sada uživam u bazinu u mom novom kupaći. I sada idemo da kupimo sladoled. I postavila sam na anketu da li da uzmem sladoled od čokolade ili od banane. Oko toga se uvek mešam. I sad ćemo vidjeti. 80 vas je glasalo da jedemo od čokolade, a od banane 20%, a ja sam baš htjela od banane, ali nema veze. Jedemo čokolade. Okay. E ljudi, evo kupili smo sladoled i sada ga jedemo. Ja sam uzela od vanile i od jagode mešano. A ja sam uzela od čokolade. Pa, puj. Puj. I postavila sam anketu da li da vozim rolere ili da vozim biciklu. Inače, ja bih stvarno voljela da vozim rolere, a mogu i da pozovem svoju sestru. I ljudi, sada vozim rolere sa mojom sestrom Julijom. Ćao! I 73% je glasalo za rolere, a za biciklu 27%. Tako da, idemo da vozimo rolere. I sada je trenutno mrak. Vozila sam sa Julijom rolere na zatvorene ulice. Srela sam moju drugaricu Janu Šuput, pozdrav za Janu Šuput. I to bi bilo to, nadam se si vidio ovaj video. Ako jeste, lajkujte ga, subscribeujte se na kanal i pišite mi dole u komentarima što želite da vidite na mom kanalu. I obavezno se pratite Juliju i mene na Instagramu, ja sam Helena Donjec Crtkanić, a Julija je Julija Donjec Crtkanić, Donjec Crta 10. I poj!